pravo da vam kažem i preko očekivanja, nada se da će sledećih dana biti još sugrađena koji će nam se pridružiti. Ovo je u suštini jedna humana akcija. Zdravo je za one koje trče, a dobro je za one kojima pomaže. Da, mislim da je ideja originalna. Da, nadamo se da će akcija da se proširi i da će imati takve finansijske efekte da ćemo stvarno moći da na dobar način pomognemo.